Milan Ilić Mirković, Nova RS. Predsjedniče, znali se ko su bili ljudi sa čekićima u Šapcu? Da li su i oni branili Ustav Srbije? I kao što ste rekli, ako se desi ponovo blokade puteva, vi poručujete policiji da se skloni. Znači li to da ćemo onda imati na ulici ponovo ljude sa čekićima bez policije? Baš vam hvala na tom pitanju, mnogo ste mi pomogli da vam odgovorim. Imali ste ljude neke sa gumenim čekićem, ali ste samo dan pre toga imali ljude sa pravom sekirom. Sa pravom sekirom, koji su branili Fiolu von Kramon od običnog naroda u Gornjim Nedeljicama, istovremeno napadali one koji drugačije misle. Pa kako to na Novoj S ne vidite sekiru? I to pravu, a ne gumenu. Niste videli. Znači, niste videli sekiru. Pa ide pravi čekić, je li sekira jača od čekića? Je li veći problem? Ali izgleda da nije. Znači, neko ima pravo sekiru da koristi, a neko nema ništa. E sad da vam kažem. Svi koji su koristili čekić i povredili nekog čekićem, treba da odgovaraju. Još ni jedno lice se nije javilo da je oštećeno. Još ni jedno lice. A ovi sa sekirom, šta je on išao? Bere cveć za Fiolu von Kramon. Sa sekirč. Nego kako je to sve vama dozvoljeno? Ne mislim vama, razumeli ste me. Svo poštovanje, vi ste divni i fenomenalno ste mi pitanje postavili. Dakle, kad nose sekiru, to je divno. Cveće. A kad neko nosi čekić, bilo da je gumeni, bilo da je ovakav i onakav, to je strašno, znate šta je to? Pa to je tenk u odnosu na sekiru. I vi ne verujete šta morate da slušate svaki dan. Dakle, došli ljudi, evo da to pokušam da pojednostavim. Došli ljudi ne prijavljuju ništa za otvorene skupove, na otvoreno morate da prijavite po zakonu, postoje rokovi po koje to radite i to postoji već decenijama. I to smo svi radili uvek. Uvek. Kažu ljudi, ne prijavljujemo skup, idemo namjerno protiv zakona, ali to što idemo protiv zakona nije važno, maltretirat ćemo u centru grada, to smo puštili da maltretiraju narod koliko hoćete već godinama, puštamo i nije problem. Ali kaže, sad ćemo da blokiramo sve puteve u Srbiji. I kažete, čekaj bre, kako ćete blokirati puteve? Ko ste vi da blokirate puteve? Ne, ne, mi smo bogovi, odlučili smo da blokiramo puteve. Kršimo zakon, blokiramo puteve. Dovedu teške mašine kojima blokiraju most. A onda naiđe neko teškom mašinom koji hoće da ide svojim putem. I uopšte nije važno šta radi. Da li ide do njive ili ne ide do njive, da li ide kući, da li ide kod devojke ili ide na Mars. Dakle, to je put koji on po Ustavu Republike Srbije ima pravo da koristi. Onda tog čoveka koji nije pogazio ni jedan zakon, izubijaju ga na mrtvo ime i prezime da mu se danas lekari bore za oko. A onda mu kažu, to što smo ti izubijali, ti si to zaslužio i malo smo ti izubijali. Trebalo je više da ti izubijamo. Trebalo je oba oka da ti izvadimo. Trebalo je sve da vas pobijemo. A onda pustite nas na slobodu jer mi smo heroji koji smo vas tako ubijali i koji smo kršili zakon i tukli one koji nisu kršili zakon. A uhapsite one koji nisu prekršili zakon. Ko su oni da nam remete naše kršenje zakona? Zamislite zlikovca koji se drznuo da poštuje zakon i da poremeti njihovo kršenje zakona. Jel vi ljudi razumete logiku? Jel vi razumete o čemu govorite? Kad ste vi videli da se neko od nas zaletao u opoziciji, bio sam 20 i nešto godina u opoziciji, da se zaletao kolima u bilo koga? Kad ste videli da nismo prijavili skup? Zna se kako se vlast osvaja na izborima. Kad ste videli da maltretiramo građane, da bilo ko maltretira građane na bilo koji način? Nikada. Nego te fore hibridnih ratova koje proizvode po pola sveta za te pare koje dobijaju na različite načine, to meni nemojte da prodajete. Ja sam, ljudi, veteran u politici. Veteran u politici. Dakle, da posavetujem ih još jednom. Vi to lepo činite, nemam ništa protiv, samo nemoj da tučete ljude. Lepo maltretirajte na sve. Ja ću da šetam i ovako ću, mora da me nauče da snimam, ja to ne umem još, ovim mobilnim telefonom ili nešto, tako ću da idem da ih slikam svuda po Srbiji. Samo da vidim ko su ljudi koji maltretiraju, da ih pitam što maltretiraju ljude. Imao se pojavim na bar pet tačaka. Tako da, samo da ih pitam što maltretiraju običan svet, kao što sam vam obećao da ću ovde da se pojavim. I ništa drugo. Pozivam policiju da uopšte ne reaguje, dok ne počnu da tuku ljude i dok ne počnu da napadaju institucije.
a ovo sve drugo neka rade šta im je volje. Dakle, mislim da je to važno da se uradi na takav način, a pošto sam video rezultati istraživanja, molim ih da to rade što češće. Bar do 3. aprila. A onda malo nek stanu, nek odmore, nek sačekaju onda neke sledeće izbore. Onda će imati prilike bez mene, malo teže će im biti bez mene da pobede SNS. Ovako dok sam ja tu, još imaju neke šanse, zato ih razumem. Što češće do 3. aprila.